Svake godine 3 miliona ljudi u svetu zarazi se virusom hepatitisa B ili C, a bitku sa komplikacijama infekcije i bolestima koje prate godišnje izgubi više od milion ljudi. Ciroza i rak jetre koje nastaju kao posledica hroničnog hepatitisa najčešći su razlozi za transplantaciju u Evropi. Kako se infekcija prevenira, kako otkriva i na koji način se leči? Gde možemo da proverimo svoj hepatitis status i zbog čega je to važno? Mogu li vakcinu da prime i odrasli i zbog čega je priča o hepatitisu kod nas i dalje tabu tema? Danas o tome razgovaram sa mojim gošćama. U pitanju su dve Ivane, profesor dr. Ivana Milošević, infektolog i predsjednica Republičke stručne komisije za zarazne bolesti i Ivana Dragojević, predsjednica Udruženja pacijenata sa bolestima jetre Hronos. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Najpre da čujemo vašu priču. Vi ste bili bolesni i kako je to izgledalo, kako ste saznali uopšte i šta se onda desilo da sada više možete da kažete da niste zaraženi? Za početak, dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Ja sam potpuno slučajno saznala da imam hepatitis C. Vrlo šokantno je bilo, naravno, zato što sam i ja tada znala gotovo ništa o tome, odnosno nisam znala. I pitanje je naravno bilo dakle to meni kakav sad crni hepatitis, zato što svi povezujemo hepatitis sa zloupotrebom droga. Ali to vreme je, nadam se, prošlo, potrudili smo se da, zapravo godinama se trudimo da objasnimo da to nije tako, da su zloupotrebe droga svakako jedan put da se dobije hepatitis, ali da je i opšta populacija u problemu i zato smo i danas ovde i zato pred Svetski dan hepatitisa uvek dolazimo kod vas da obavestimo javnost i da stalno pričamo o tom hepatitisu. Razgovarat ćemo o tome da li je to tabu tema, ali najpre da čujemo neku zvaničnu statistiku, koliko ljudi godišnje oboli, da li imamo te podatke? Mogu da vam kažem procenu za Srbiju. Smatra se da je prevalenca negde oko 1,13% osoba koje imaju antitela za ovu bolest. E sad, s obzirom da su neki ljudi lečeni, došlo je do prirodne selekcije, desio se i COVID, mislim, grubo zvuči prirodna selekcija, ali neki ljudi su osterili ili umrli od ove bolesti ili nekih drugih. Smatra se da u Srbiji ima minimum 30.000 ljudi koji su inficirani. Ali ono što je jako bitno da vaši gledalci čuju, to je da su hronični hepatitisi bolesti koje idu bez ikakvih posebnih simptoma. Znači, neko ko je inficiran uopšte ne mora da se seti niti ima ideju da je inficiran, jer sve što može da oseti neki umor, pospanost povremenu ili da bude, da pati od nesanice. Znači, neke krajnje nespecifične tegobe koje se ne vezuju ni za jedan sistem organa, posebno ne za jetru. E, u toj meri hvala vam što ste nas pozvali u tom smislu i hvala vam što o ome pričamo, jer naš zadatak je, Ivanin ispred udruženja i moj ispred struke, da apelujemo na naše stanovništvo da se svi bar jednom u životu testiraju na ove hepatitise, jer je na ove viruse, jer je to stav svih vodećih udruženja svetskih, hepatoloških, svetske zdravstvene organizacije i tako dalje. E sad, ukoliko poželimo da se testiramo sa simptomima ili bez, kome se obraćamo, gde to radimo? To može da se uradi u bilo kojoj službi koja se bavi javnim zdravljem. Znači, konkretno u Beogradu može u Gradskom zavodu za javno zdravlje i još je možda jednostavnije da se uradi na infektivnoj klinici. Kod nas je to rutinska stvar. Dalje, može se raditi i radi se uvek od dobrovoljnih davalaca krvi u zavodima za transfuziju krvi. U svakom slučaju, put je da se uzme uput od lekara opšte prakse, da se dođe na jedno od ovih pomenutih mesta, pre svega infektivnu kliniku ili Gradski zavod. Tu se radi testiranje. Moram da napomenem da testiranje može da se radi privatno, to su vrlo jeftine analize, ali prosto za sve one koji imaju knjižicu nema razloga da se to plaća. I vi ste rekli da ste slučajno saznali, pa kako se slučajno sazna, šta se desi? Ako slučajno radite analize iz ko zna kojih razloga, često saznaju ljudi kada rade analize za IVF, zato što se tu rade detaljne analize, ali ja konkretno sam radila analize misleći da imam upalu pluća. Prosto sam izvadila krv i te transaminaze čuvene su mi bile visoke. Ja sam imala sreću da me lekarka opšte medicine pošalje direktno odma na infektivnu kliniku, to se često ne desi, zato mi stalno napominjemo da su nam lekari opšte medicine izuzetno važni.
Oni su prvi u otkrivanju novih slučajeva i oni su ti koji zapravo šalju dalje pacijente, a i nečesto, odnosno često, oni imaju kontakt sa više članova jedne porodice, tako da su oni važni i vezano za preventivu i za promovisanje zdravih stilova života. Jako su važni. Tako da sam ja u tom smislu imala sreću, momentalno me poslala na infektivnu kliniku i dalje je sve istorija. Da, da, pa kako izgleda taj tok lečenja i da li vam je bilo teže samo saopštavanje možda i najbližima da ste bolesni ili to suočavanje kasnije? Jeste, naravno, to je bilo jako teško, ali ja volim da kažem ljudima koji se jave kod nas u udruženje tražeći nekakvu pomoć, da će se iznenaditi koliko zapravo okolina će im pružiti pomoć i biti tu za njih. Ja slobodno mogu da kažem da nikad nikakvih problema nisam imala, čak ni na radnom mestu, a godinama sam radila u prosveti, da kažem da imam hepatitis. Ja sam 10 godina imala aktivno hepatitis zato što tada stara terapija meni nije uspela. Moj organizam nije odreagovao i čekala sam neku novu terapiju, ali eto, imala sam sreće da se ona vrlo brzo pojavi, tako da sam od momenta kada sam saznala, dok se nisam izlečila, prošlo je 10 godina, ali ja zaista nisam, ja nigde nisam osetila tu stigmu koju zapravo ljudi osjećaju, ali moramo da kažemo da ne možemo očekivati da nas drugi ne stigmatizuju ako mi to sami sebi radimo. Dakle, moramo da se borimo. Koje su najčešće predrasude? Čuli smo da je jedan od načina koji je u narodu rasprostranjen, jel, da se hepatitis prenosi i između ostalog nezaštićenim odnosima, ali kao putem konzumiranja droge intravenski. Zloupotreba narkotika je definitivno jedan, kako bih rekla, skoro siguran put da se ove bolesti dobiju, da se ove infekcije dobiju ukoliko dođete u kontakt s virusom. Može da bude i nezaštićeni seksualni kontakt, otuda uvek apelujemo na ovo što Ivana rekla, zdrave načine ponašanja i stilove života. Moram da kažem da se to događa i tamo gde obično ne pomislimo. To može da bude kontakt sa zdravstvenim sistemom. Sve manje je to slučaj, kao što recimo više nije rizik transfuzija, nekada davno je bio. U Beogradu se već 30-40 godina krv testira, od 1993. godine, tako da to nije slučaj. Ali postoje i neke procedure koje su minimalno invazivne, ali nose rizik. Recimo, odlazak u salone kozmetičke, tetovaže, kozmetske ili ove druge, ili recimo pedikir i slične procedure, iz tog razloga pohvalila bih Ivanu, ona je napravila jedan program edukacije kozmetičkih salona, mi to zajedno radimo i zaista tu edukaciju prošao veliki broj kozmetičara iz Beograda i mislim da je to jedan jako bitan put za prevenciju ove bolesti, jer kažem, nije to bolest samo intravenskih zavisnika. I kada govorimo o toj obuci, na kakav ste naišli prijem kod vlasnika salona i uopšte kod ljudi sa kojima ste radili? Da li su oni bili svesni pre toga koliko bi mogli da budu opasni po ljude koji kod njih dolaze? Apsolutno. I prijem je neverovatan u smislu da oni nas sada zovu i pitaju kada će biti sledeća edukacija, zato što su potpuno svesni da im je to nedostajalo, da im to fali. Drugo, kada vi napravite komparaciju sa svetom, odnosno sa Evropom i onim što se kod nas radi, velika je razlika i oni zaista hoće da uče i hoće da budu bolji i žele da pružaju savršene usluge, tako da smo, kako da vam kažem, napravili jedno dobro partnerstvo i mi nastavljamo dalje, već u oktobru imamo sledeću edukaciju, tako da to nam je nešto što ćemo nastaviti da radimo dokle god bude bilo interesovanje. A šta vam je utisak, gde su najčešće grešili, u smislu da li je to sterilizacija tih... Ja ne bih upotrebila reč grešili, pre nisu bili obavešteni, ajde da to tako kažemo. Dakle, sterilizacija mora da bude kompletno ista kao i u jednoj stomatološkoj ordinaciji. I kada govorimo o prevenciji, vi ste rekli zdrav način života, ali da li može nekako da se pobroji, ne znam, tri stvari koje su najvažnije za prevenciju? Mi smo se sad fokusirali u razgovoru na hepatitis C. Za hepatitis, nažalost, za tu bolest ne postoji vakcina, ali postoji super delotvorna terapija. Izbegavanje bilo kakvog kontakta sa potencijalno kontaminiranom krvlju, znači izbegavanje zaštićenih seksualnih kontakata u zdravstvenom sistemu smo ipak sigurni, trudimo se. Naravno, odlazak u proverene salone, ovo o čemu smo pričali, i izbjegavanje zloupotrebe narkotika svake vrste. Čak i za one ljude koji su zavisnici, ne smemo da ih stigmatišemo, jer i to je bolest, treba da se pridržavaju tih procedura nedeljenja tog pribora
za zloupotrebu narkotika. Vratila bih se na hepatitis B, kažem, postoji vakcina i s ponosom možemo da kažemo da mi imamo fantastičnu pokrivenost tom vakcinom, već dugi niz godina, 18 godina, svaka novorođena beba u Srbiji dobija i tu su nam sa pokrivenošću vakcinacijom protiv hepatitisa B rezultati na svetskom nivou, možemo da se hvalimo. Ali, pomenula bih za vaše gledalce, s obzirom da deca dobijaju vakcinu, da ja apelujem na sve odrasle da prime tu vakcinu, jer to je, taj hepatitis B je daleko zaraznija bolest i od HIV-a, koga se svi kao plašimo, i od hepatitisa C. A vakcina postoji i prosto savršena vakcina štiti od hepatitisa, štiti od ciroze jetre, a na koncu štiti i od hepatocelularnog karcinoma. Da li treba veći argument ili da li postoji bolji argument? Pretpostavljam da vi dodatno možete i da ih uverite, ali kada govorimo o terapiji, kada se već dogodi da se neko razboli, kako izgleda taj proces lečenja, evo u vašem slučaju konkretno? U mom slučaju, da, ja često kažem da ova nova savremena terapija meni je u rangu čarobnog štapića, zato što je taj interferon zaista bio težak za podnošenje, dugo je trajao i nije bio dovoljno uspešan. A ova nova savremena terapija apsolutno vam dozvoljava da vodite normalan život, da idete na posao, da apsolutno sve obavljate kao da je sve u redu. Uzima se oralno, dakle pijete tablete i traje od 8 do 12 nedelja. I uspešnost izlečenja je 98%. Tako da zaista nemamo opravdanje da ga ne lečimo ili ne daj Bože da dozvolimo da to dođe u neki stadijum u koji ne treba da dođe. Ali, dakle, jako je bitno da znamo da li smo zaraženi. Ali ono što negde u vašem slučaju bilo je da ste vi dobili lek koji je, koliko vidim, bio vredan 50.000 evra u tom momentu, došli ste da do njega. Jeste. Ja sam došla, ušla sam u program donacije i tako sam dobila terapiju, ali to je bilo davne, da tako sada kažem, 2016. Sada je situacija drugačija. Dakle, danas je dovoljno samo da imate potvrdu da imate virus i apsolutno o trošku fonda možete da se lečite, tako da sada nema nikakvih prepreka za lečenje. Ako bih mogla da dodam, pošto je to ono što ja radim, zato i apelujemo na sve ljude da se testiraju, jer put do izlečenja je vrlo jednostavan. Jednostavno sa pozitivnim rezultatom, ako niste uradili na infektivnoj klinici, javit ćete se na infektivnu kliniku. Procedura za dobijanje terapije je jako kratka. To traje nekih mesec dana dok uradimo sve neophodne preglede, a terapija traje 2 do 3 meseca, a stopa izlečenja je 98,5%. Zaista je to nivo čarobnog štapića. To su lekovi koji praktično su bez neželjenih efekata, jako se dobro podnose, kod kuće se piju, ne zahtevaju hospitalizaciju, niti, kažem, daju bilo kakve značajne neželjene efekte. Prosto to je jedna od najčudesnijih stvari u medicini, ta terapija hepatitisa C, jer mi zapravo prvi put u istoriji medicine smo u mogućnosti da izlečimo jednu hroničnu bolest. Sve ostale hronične bolesti se samo drže pod kontrolom. I HIV, i B hepatitis, i ako hoćete neinfektivne bolesti, hipertenzija, dijabetes. Ovo je prvi put da se hronična bolest leči. Prema tome potrebno je samo da se što više ljudi testira, a za one pozitivne mi ćemo da uradimo sve što treba. I ono što smo čuli je da simptomi nisu izraženi. Međutim, kakav je osjećaj od tog momenta kad saznate, ono, obično kao i kad imamo grip, pa se lošije čini nam se osjećamo kad izmerimo još temperaturu pa vidimo? Kažemo da ne prepoznajemo simptome, međutim ima jedan simptom koji je vrlo tipičan za ovo, a to je taj čuveni umor koji svi prijavljujemo, koji je zapravo atipičan, ali to vam je jasno od onog momenta kada ste se izlečili. Koliko je taj umor zapravo drugačiji od onog zdravog umora kada ste umorni od posla, rada i neke fizičke aktivnosti. Taj umor je sličan umoru kada imate grip. I malo duže spavate, to se često dogodi, ali mi danas tako živimo, prosto savremeni način života dozvoljava da to tako pripišete, eto, savremenom načinu života. Tako da u tom smislu teško je prepoznati simptome ako ne obratite pažnju na to. Naravno, ne treba živjeti u paranoji, ali znanje je ono što nas čuva. A kako da oni koji su oboleli sačuvaju svoju okolinu? Šta je neko, da kažemo, pametno ponašanje u tom smislu da ne prenesete?
Mi pre svega savjetujemo opet zaštitu pri intimnim odnosima i naravno savjetujemo da u kućnim uslovima se odvoje recimo četkica za zube, brijač od osobe koja je pozitivna od ostatka domaćinstva. Ali je s druge strane imperativ da kada imate jednog člana domaćinstva pozitivnog, jedne porodice, vi morate da istestirate i ostale zbog rizika od tog prenošenja u kućnim uslovima i opet se tu vraćamo na ulogu lekara opšte prakse, na primarnu zdravstvenu zaštitu. Znate, mi na infektivnoj klinici smo tercijalni nivo, mi smo poslednja karika u lancu, mi ćemo izlečiti, ali nove bolesnike pre svega očekujemo da se da otkriju lekari iz primarne zdravstvene zaštite. I vi ste rekli da ste imali sreće da je vaša okolina to dobro prihvatila i takođe u jednoj ispovesti ste rekli da niste dobar primer za ono što se zaista dešava ljudima sa hepatitisom. Da, nisam, da. Na moju sreću nisam. Pa prvo ja nemam nikakve posledice od svog hepatitisa. Često kažem da samo imam dobre stvari od tog hepatitisa, nekako sam sazrela i odrasla boreći se u stvari za sve to, a po tipu ne volim nepravdu, pa eto, zato sam tu gde jesam. Ali, kažem vam, vraćamo se na ono što smo rekli na početku. Dakle, moramo prvo sami sebe da prihvatimo takvi kakve jesmo, da bi očekivali da će okolina da nas prihvati. Sa druge strane, potpuno je normalno da se plašimo od infektivnog oboljenja koje može da nam napravi problem i može da nas zarazi. Dakle, znanje. Moramo da pričamo o tome, moramo da govorimo. Hepatitis se ne prenosi socijalnim kontaktom, dakle, ne možete ga dobiti tako što ćete večerati ili ručati sa nekim, zagrliti nekoga ili ga poljubiti u obraz. Dakle, tako se hepatitis ne prenosi. Nemamo nikakvo, ni medicinsko, ni moralno pravo da isključimo bilo koga koje je bolestan iz socijalnog okruženja i to je ono što treba da kažemo na javnosti. A šta je najgore što može da se dogodi osobi koja je obolela? Pa, najgori scenario je da osoba ne prepozna tu bolest na osnovu ovih nespecifičnih simptoma i da praktično dođe do testiranja onda kada je bolest već uznapredovala. Šta to znači? Neretko se događalo, povremeno se i sada događa, da nam se pacijenti jave tek u stadijumu ciroze. Ciroza je već ozbiljna stvar, ona je sama po sebi dijagnoza. Znači, s jedne strane je hepatitis C, a onda sada i kao posledica ciroza. A druga, još mračniji scenario je razvoj hepatocelularnog karcinoma, karcinoma jetre na terenu hronične B ili C infekcije. I recimo za taj hepatitis B koji sam pomenula, danas se zna da je on prepoznat je kao karcinogen za jetru, kao što su cigarete prepoznate kao karcinogen za karcinom pluća. Prema tome opet apel za vakcinaciju, a i poenta cela je, s obzirom da je bolest nespecifična, da se svi, i pazite, sve one institucije na koje se pozivamo u medicini, ne samo Svetska zdravstvena organizacija, nego i onaj američki CDC, Centar za kontrolu i prevenciju bolesti, svi oni apeluju, drugo, sva udruženja, svetska, evropska, američka, koje se bave bolestima jetre, promovišu ideju da se svi bar u jednom u životu, svi stariji od 18 godina, testiramo na hepatitis C, a evo od skoro savjetuju to i za hepatitis B. Koliko smo spremni da to poslušamo? S obzirom što da idemo kod lekara najčešće kad je baš zagusti, to je onako. Ja moram da kažem da nije to baš tako jednostavno, ja znam i po sebi, kada treba da obavim nešto, dešava mi se, od pregleda dešava mi se da zbog obaveza odlažem, ali nekako treba da razmišljamo, treba da pomislimo i na tu lošiju varijantu, da stavimo možda sebe na prvo mesto, kao što se, ne znam, negujemo, kao što se friziramo, pa ajde da se testiramo. Jer ovo su neke rutinske stvari, recimo za žene ili za muškarce da idu na neki trening, ajde da ubacimo i ovu jednu aktivnost koja može mnogo da unapredi naš kvalitet života, zdravlja, da nam produži život u slučaju da smo inficirani, a ne znamo, izlečit ćemo se. I ko se najčešće javlja vašem udruženju, u smislu sa kojim pitanjima, kojim brigama onih ljudi koji sumnjaju ili koji imaju dijagnozu? Pa, uglavnom i najčešće se javljaju onog momenta kad saznaju za dijagnozu. To je stvarno, taj moment jeste šokantan. Ali onda sa druge strane, kada čuju kako sad ovo sve izgleda u današnjem trenutku, mislim, te 2006. kada sam ja saznala da imam hepatitis, to ništa tako nije izgledalo. Sada to zaista, onog momenta kad čujete da ćete se izlečiti, da terapija postoji, da vam je dostupna, da zaista ne postoji nikakav razlog da se ne izlečite, ljudi se onda smire. Tako da, ja zaista pozivam svakoga ko želi uopšte da popriča sa bilo kim od nas, da se javi našem udruženju, tu smo zbog toga da pomognemo. I meni je nekad neko pomogao kad je meni trebalo, pa evo sada.
Tako i ja. Da uzvratiti. I čuli smo, u nedelju se obeležava Svetski dan borbe protiv hepatitisa. Šta je važno i tog dana, ali i ostalih, da znamo, baš da ne bi postojali ovi strahovi kod ljudi koji su iz vaše priče neopravdani? Znači, ako mogu da svedem celu priču na dve poruke sa aspekta infektologa, prva je apel za sve da se testiraju, za odrasle da se apsolutno vakcinišu protiv hepatitisa B, jer su nam deca, hvala Bogu, zaštićena, a hepatitis C se danas tako jednostavno leči. Ja moram da kažem da stvarno nemamo nikakve prepreke, u ovom trenutku lečimo čak i jedno dete. Hvala Bogu, nema puno inficirane dece, ali to se dešava i to je sada jedna zaista priča sa srećnim krajem, znači samo treba misliti na ove bolesti i sve će biti kako treba. I šta je preduslov da se odrasli vakcinišu? Da se jave u gradski zavod, da se vakcinacija sprovodi, vakcine imaju u domu zdravlja, ali mislim da je put za odrasle gradski zavod za zaštitu zdravlja. I što se tiče udruženja, kako ćete vi obeležiti ovaj dan i šta je važno da znaju građani? Obeležit ćemo kao i svake godine, da sada važno nam je da održimo tu preskonferenciju, zato što se tu svi okupimo i prosto kažemo kakva je situacija, šta smo uradili, šta ćemo da radimo, najavimo sve ono što udruženje je uradilo u proteklih godinu dana i šta najavljujemo da će se događati. Mi sad već mesec dana nam idu posteri po gradskom prevozu i to je način da obavestimo ljude da razmišljaju o jetri, jetra je jedina, život je jedini i to prosto moramo negde da imamo u glavi, tako da i to koristimo kao način obaveštavanja, a onda ćemo u petak povodom Svetskog dana održati tu preskonferenciju i ja moram da vam kažem da ćemo ove godine imati lekara opšte medicine, što nam je strašno drago kao govornika, svakako ćemo imati Batut, svakako ćemo imati našu profesorku Ivanu, tako da ćemo još jednom obavestiti javnost šta je važno i naravno ključ je da promovišemo prevenciju, da promovišemo testiranje, a onda i ovo sve ostalo ako do toga i dođe. I da ne pričamo o ovome samo u oči ovog dana. Boga mi se trudimo, mi pričamo o ovome cele godine, mi se uopšte ne vezujemo samo za ovaj dan. Ovaj dan nam je važan zato što se globalno obeležava i mi smo svakako članovi i Evropskog udruženja i Svetskog udruženja i prosto smo globalno članovi svega gde trebamo da budemo, ali za našu zemlju je važno da to obeležimo. Hvala vam, hvala vam na razgovoru. Hvala vam.